Velika zvezda sijala je na nebu, dok su u selu svi spavali. Ili možda i nisu. U jednoj kućici svetlost vatre je i dalje blistala. Kroz prozor te kuće virio je Cvrčak Cvrčko. Kako je samo delovalo udobno i toplo. Cvrčko je ušao unutra i pogledao naokolo. Video je satove, muzičke kutije, mnogo igračaka i lutaka koje su se pomerale pomoću struna. Odjednom je začuo buku i brzo se sakrio. U tom trenutku naišao je Đepeto, drvodelja koji je tu živeo. U nekoliko poteza četkice oslikao je divan osmeh na licu jednog lutka. Sad je već mnogo bolje, uzviknuo je zadovoljno. Uhvatio je strune pomoću kojih se lutak pomerao i plesao je sa njim po sobi. Kakva predstava! Zlatna ribica Kleo i mačak Figaro zabavljali su se gledajući ga. Đepeto je odlučio da ovom lepom lutku da ime Pinokio. Bilo je već kasno i drvodelja je pošao na spavanje, ali pre toga je zatražio od blistave zvezde da mu ostvari san. Želeo je da Pinokio postane pravi dečak. Đepeto je zaspao, a zvezda je uslišila njegovu molbu. Sa neba se spustila svetlost, ušla u sobu i pojavila se plava vila. Došla je da ispuni Đepetovu želju. Cvrčak Cvrčko, koji je i dalje bio budan, sve je to pomno posmatrao. Jednim dodirom čarobnog štapića lutak se pomerio, progovorio i prohodao. Jesam li ja pravi dečak? Pinokio je odmah upitao vilu. Nisi, odgovorila je. Pokaži da si hrabar, iskren i nesebičan i jednog dana ćeš postati pravi dečak. Zatim se obratila Cvrčku i poverila mu odgovoran zadatak. On će biti Pinokiova savest. To je značilo da će morati da mu pomogne da razlikuje dobro od lošeg. Kada se Đepeto probudio i otkrio šta se desilo, bio je najsrećniji čovek na svetu. Koliko će samo radosnih dana provesti zajedno. Pinokio će ići u školu kako bi naučio svašta zanimljivo i korisno. Sledećeg jutra Đepeto mu je dao školsku knjižicu i jabuku i posmatrao ga kako odlazi. Ali nitkov lisac zapazio je ovog neverovatnog lutka. Pravi, živi lutak bez struna, rekao je svom saučesniku mačku. Već je imao plan da zaradi mnogo novca zahvaljujući Pinokiju. Lisac i mačak ubedili su Pinokija da pođe sa njima do Strombolijevog lutkarskog pozorišta. Cvrčak Cvrčko dao je sve od sebe, ne bi li ga držao podalje od dva nitkova, ali lutak je bio očaran liščevim obećanjima da će postati glumac. U stvari, Stromboli ga je odmah poslao da nastupi na njegovoj pozornici. Bio je vrlo uspešan. Publika je obožavala Pinokija i bacala je mnogo novca na binu. Posle predstave, Pinokio je čeznuo da se vrati Đepetu, ali Stromboli ga je zaključao u kavez, govoreći mu da ga neće pustiti jer će se zbog njega obogatiti. Bilo je kasno, padala je kiša i Đepeto se zabrinuo. Lutao je selom dozivajući svog dečaka Pinokija. Nije znao da je Stromboli zarobio lutka i udaljavao se od sela. Međutim, plava vila nije napustila Pinokija i ukazala se pred njim. Zašto nisi išao u školu, upitala je. Pinokio je odgovorio. Upoznao sam dva zelenooka čudovišta. Lagao je i zbog toga mu je nos postajao sve duži. Čak toliko dugačak da je na vrhu nosa izraslo lišće i cveće, a ptice su svile gnezdo. Nikada više neću lagati, obećao je Pinokio. A plava vila, koja je bila strpljiva i dobra, oslobodila ga je iz kaveza i smanjila mu nos na prvobitnu veličinu. Sada je trebalo da se Pinokio vrati u Đepetovu kuću, ali lisac je smislio još jedan zao plan i opet je uspeo da ubedi Pinokija da pođe sa njim i mačkom do kočije koja je vozila u zemlju Razbibrigu. Kočijaš je mnogoj deci obećao da će ih povesti u zemlju Razbibrigu, gde se svi po ceo dan samo igraju i smeju. Pinokio je pošao sa njima na kočiji koju su vukli magarci, a Cvrčak Cvrčko je pojurio za Pinokijom, razočaran jer je lutak ponovo odbio da posluša njegov savet. Zemlja Razbibriga bila je izuzetno zabavna. Imala je luna park i svakakve predstave. Međutim, skrivala je zastrašujuću tajnu. Kada zabava prestane i svetla se ugase, sva deca koja su tamo došla pretvarala su se u magarce, a onda ih je kočijaš prodavao kako i kada mu se prohte. U stvari, Pinokiju su već počele da rastu magareće uši i rep.
Lutak je ipak imao sreće što ga njegov prijatelj Cvrčak Cvrčko nikada nije napustio. Zajedno su uspjeli da pobegnu iz zemlje razbibrige i odu kući, ali Geppetto nije bio tamo. Kuda je nestao? Tajanstvena poruka im je otkrila da se drvodelja otisnuo na more da potraži Pinokija i da ga je progutao kit. I zaista, Geppetto se nalazio na svom malenom čamcu u utrobi ogromnog kita. Pinokio je skupio hrabrost i zaronio u morske dubine ne bi li ga pronašao. Lutak je nadaleko i naširoko pretraživao dno mora i iznenada spazio je kita. Pinokio mu se približio, a ogromna životinja otvorila je usta i progutala ga. Završio je u utrobi kita u Geppettovom naručju. Bilo je divno pronaći oca, Kleo i Figara, ali kako će se izbaviti odatle? Pinokio je imao ideju. Zapalit će veliku vatru, dim će kitu zagolicati grlo i on će kinuti i izbaciti ih na usta. Pinokiov plan je upalio. Kit je kinuo i zatočenici su bili slobodni, izbačeni na pučinu. Morski džin se razbesneo i repom je pravio ogromne talase preteći da ih sve udavi. Geppetto se našao na plaži gde je video Pinokija kako pluta blizu obale. Nije se pomerao. Tužan i zabrinut, Geppetto ga je odveo kući, položio na krevet i gorko zaplakao. Iznenada, čarobna svetlost je okružila Pinokija. Spasivši život svome ocu, Lutak je pokazao da je hrabar, iskren i nesebičan, baš kao što mu je Plava vila rekla. I tako